Mišo, četvrtke na pobjedi, sada kada si malo uhvatio vazduha, prvi utisak. Stvarno mi je jako drago, stvarno fenomenalna meč, prva top 10 pobjede, isto sam ušao u 50 danas, tako da stvarno mi je drago kako sam uspio da odigram i nadam se da ću moći da se oporavim za sutra. Naravno ima razloga za slavu. Imao je Zverev nešto 20 i neku duplu grešku, ali i to je trebalo ti ni malo naivan meč. Da, stvarno nije bilo kao obično i to mi je dosta pomoglo, ali opet to je samo bilo na tih par poena, ali ono s osnovne linije i ovo je trebalo i dalje da se igra i da se mnogo radi za poen i drago me što sam uspio da izdržam fizički, mentalno i da u ovako teškom momentu da se izvučem. Idemo i do prvih 40, puno sreće. Hvala puno.